Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novu emisiju Urbani Puls. Studiranje je itekako bitan deo života svake mlade osobe, tako da ćemo večeras s jednim momkom koji će biti gost u našoj emisiji pričati o načinu studiranja u našem gradu, kako je studirati na tom fakultetu, a vidjet ćete na kom fakultetu studira, ali samim tim kako je generalno i kako izgleda generalno život studenata u Kosovskoj Mitrovici. O svemu tome nakon dve muzičke numere, tako Tako da budite uz nas, brzo se vraćamo. I poštovani gledalci, stigli smo do onog glavnog dela za večeras. Rekao sam da ćemo večeras pričati o mladim ljudima, pre svega o studentima, načinu studiranja, kako je studirati u Kosovskoj Mitrovici i generalno kako se mladi snalaze u ovom gradu. A odgovore na sva ta pitanja dobit ćemo od potpredsjednika Studentskog parlamenta Prirodno-matematičkog fakulteta u Kosovskoj Mitrovici, to je Mihajlo Radičević, opšte poznat momak, ja mislim, u Kosovskoj Mitrovici koji se bavi pitanjima studenata, koji je tu za studente, ja mislim, 24 sata. Tako da mislim da nismo mogli da pronađemo bolji način nego večeras da pričamo o studiranju, o tome kako su mladi provode u Kosovskoj Mitrovici, da li imaju određene aktivnosti i da li su generalno studenti zadovoljni životom u Kosovskoj Mitrovici. Tako da, Mihajlo, hvala ti puno. Hvala vama što ste pozvali. Ajde ovako, da krenemo od samog početka. Ti si student pre svega Prirodno-matematičkog fakulteta i ako bi te neko sreo na ulici i pitao kakav je to fakultet, šta bi mu ti rekao? Pa mislim da je to fakultet i snoba za one koji vole te prirodne nauke i svako ko voli da se bavi prirodnim naukama, pa čak i informatikom, geografijom, između ostalog. Mislim, informatika je jedan od najnovijih smerova koji je uveden tek 2000. godine na naš fakultet. Mislim da svako ko voli da se bavi takvom vrstom nauka, mislim da je to najbolji fakultet u Kosovskoj Mitrovici za njega. Dobro, evo, kada neko kaže prirodno-matematički fakultet, svi će reći jao, tu je matematika, tu je fizika, tu su sve moguće prirodne nauke. Međutim, određeni studenti su za prirodne nauke, određeni su za društvene, zar ne? Pa naravno, mislim da studenti koji se opredeljuju za te prirodne nauke prolaze nekim malo težim putem. Naravno, svaki fakultet je težak sam po sebi. Međutim, imamo taj neki deficit u celoj državi što se tiče tih prirodnih nauka, pogotovo što se tiče fizike, hemije i matematike, gde se studenti, odnosno mladi ljudi, mnogo teže opredeljuju nego za ostale fakultete kao što su filozofski fakultet, IT sektor i tako dalje. Da, međutim, eto, ti si meni na samom početku rekao da na tvom fakultetu, tačnije fakultetu gde ti studiraš i gde si potpredsednik parlamenta tog fakulteta, postoje različiti smerovi, jel da? Pa si mi rekao da ima informatika, ima geografija, šta još? Naravno, na Prirodno-matematičkom fakultetu u Kosovskoj Mitrovici imamo 6 odseka. Tu su matematika, fizika, hemija, informatika, geografija i biologija. Za svakog po nešto. Za svakog po nešto, da, upravo tako. Da, međutim, verovatno, postoje neke smerovi koji su, da kažemo, popularni, neki koji nisu toliko popularni. Ja verujem, jer znam puno puta kada smo mi kao televizija bili na Prirodno-matematičkom fakultetu, znam da su hodnici bili uvek puni studenata, da jednostavno svaki smer je nekako, da kažemo, prepun studenata. Međutim, da li postoji neki smer koji je najpopularniji na vašem fakultetu, nešto što je trenutno, da kažemo, in danas? Pa naravno, kao i na svakom fakultetu što postoji i uopšteno u državi i u svetu danas je najnapredniji taj IT sektor i onda se studenti uglavnom odlučuju za naš odsek informatiku i on je po godini upisa u poslednjih 15 godina najbrojniji. Jel da? Pa verovatno je informatika, sada da kažemo, najperspektivnija zbog razvijenja tehnologije, samim tim zbog raznih drugih društvenih delatnosti, naravno drugih stvari kojima jedan informatičar, da kažemo, može da se bave. Ali svakako, i tekako je bitno da budeš i matematičar, da budeš i geografičar, da budeš biologičar i ostali i da naravno svi nekako pronađu posao jer to su, ja mislim, i tekako važna zanimanja od krucijalnog značaja za, eto, funkcionisanje ljudi. Međutim, ako govorimo, eto, sada o studentima, pogotovo onim vrucošima koji dođu prvi put u naš grad, šta je ono što prvo oni vide u našem gradu? Šta je ono sa čime se prvo susretnu?
Pa mislim da je to, to gostoprimstvo za nove studente, za sve studente koji dolaze iz bilo kog kraja, sa bilo kog dela Balkana, pa čak i za studente iz inostranstva, ali mislim da je najviše to gostoprimstvo naših ljudi, gde ih sve studentske organizacije u Kosovskoj Mitrovici dočekaju jako lepo, otvoreno, tu su one standardne svakogodišnje žurke za brucoše, te brucošijade, ali mislim da se najviše obraduju tom studentskom životu koji je, eto, možda život na koji nisu navikli da su malo udaljeni od svojih roditelja. Aha, da li onda to, da kažemo malo, da kada na samom početku neki problem za sve te ljude, jer eto, na primjer, neko dođe iz Beograda, iz Nebitno, iz Gračanice, iz Štrpce, iz bilo kog mesta u našoj zemlji, i prvi put je recimo u Kosovskoj Mitrovici. Naravno, nema mame, nema tate, nema prijatelja, nekih tek treba da stekneš sve te prijatelje, nema rodbine, nema nikoga. Jednostavno, fakultet i naravno to društvo koje se upozna u prvim danima studiranja. Ali da li je najveći problem to što su eto došli iz drugih sredina svi, pa nekako da li im nedostaje kuća, da li im nedostaje porodica, da li su to neki problemi ili možda snalaženje u gradu, jer neko je prvi put u Mitrovici, da li će zapamtiti gde se nalazi menza, gde se nalazi njegov dom, gde je fakultet, gde je, ne znam, omiljeni kafić ili bilo koje drugo mesto? Mislim da je ono što je najbitnije, jeste to, mislim, ti prvi ljudi koje ti upoznaš, to su ljudi prvenstveno sa tvog odseka i s tvoje učionice sa kojima posećuješ predavanje i vežbe. A što se tiče pronalaženja i snalaženja u našem gradu, mislim da je jako velika prednost što je taj krug studentskih domova uzak i bukvalno sve što im je potrebno, i studentska poliklinika, i menza, i njihov dom, mislim da je to sve u krugu od 50-100 metara i mislim da je najbolje, da se tu najbolje snalaze. Da, ali kako, na primjer, prirodno-matematički fakultet, ako su studenti prirodno-matematičkog fakulteta i neko je brucoš, a evo, ove godine su naravno došli brucoši iz različitih delova zemlje, pa čak i iz našeg regiona su dolazili i upisivali ovde fakultet, kako ih osoblje fakulteta prihvati, s obzirom da prvi put ulaze na vrata fakulteta, prvi put treba da odu neka predavanja, treba im objasniti gde je koji amfiteatar, gde je koja učionica, kojim izlazi u susret, kojim tu pomaže, je li tu zaslužan parlament, profesori, asistenti, ko? Tu su najviše zaslužne starije kolege iz parlamenta, mislim one sa njihovih godina, mislim sa njihovih studijskih programa, aha, ali sa starijih godina. Ono što se trudim od ove godine da uvedemo, a to do sada nije bilo kod nas na fakultetima i na univerzitetu uopšte, jeste taj program studenta mentora, gde za svaki studijski odsek imamo po jednog studenta mentora, to jest starije kolegu, koji će da im daje smernice kroz svo to školovanje, da im daje svoje skripte, ispitna pitanja, naravno svaku onu pomoć i kod profesora i kako položiti neki ispit i sve ostalo. I mislim da će taj program sa studentima mentorima jako puno poboljšati rad i angažovanje i samih brucoša, ali i naših, da kažemo, tih starih studenta koji su se pomalo uspavali, pomalo su letargični. Da, ali najbitniji deo kada se završe sva ta predavanja i brucoša, ali naravno i studenta starijih godina, ja mislim da je provod. I da je provod nekako najbitniji deo, naravno, nakon studiranja, nakon svih tih obaveza na fakultetu, da je Kosovska Mitrovica poznata i po tome da ako želiš svako večer da izađeš na neku svirku, na neku žurku, u neki, da kažemo, bilo kakav provod, ti ćeš to i moći. Samo se okupi društvo i birate kafe, zar ne? Kako, da li Prirodno-matematički fakultet organizuje dobrodošlice tako tih studenta, da li organizujete žurke, provode za studente starijih godina, kako funkcioniše fakultet što se tiče tog dela? Naravno, organizovali smo pod očeku tih brucoša, eto, čim smo ih malo uputili u cijelu situaciju, kad smo odradili tu konstitutivnu sednicu parlamenta, kad smo uveli nove kolege te sa prvih godina i oko izbora tih novih kolega, odmah smo ih uputili i krajem oktobra smo već organizovali našu žurku dobrodošlice za naše brucoše sa našeg fakulteta. Ono što je u planu, mislim, umeđu vremenu se prošlog meseca smo organizovali i humanitarni turnir koji za Malog Luku, na kome su naravno svi studenti našeg fakulteta imali priliku da se dobro zabave, gde je to bio turnir. Mislim, turnir je bio podeljen na turnir u PES-u i na turnir u Beer Pongu.
S tim što će, ja se nadam, u narednom periodu biti sve više takvih stvari, sve više takvih turnira, a naravno i žurki. Ajde malo sada da dođemo do parlamenta. Ti si potpredsednik parlamenta Prirodno-matematičkog fakulteta i takako lepa funkcija, ali pored svega toga je veoma odgovorna funkcija, jer treba brinuti o svim tim studentima. Svi oni imaju neki problem, imaju možda neku primedbu, imaju neku nedoumicu, treba nekoga to pitati, zato je možda tu i parlament. Međutim, čime se bavi parlament tvog fakulteta, koje su vaše aktivnosti, zbog čega vi postojite? Pa parlament kao parlament na samom fakultetu je tu da se nađe studentima kad god im je to potrebno. Da li je tu u pitanju smeštaj u domu, da li je tu u pitanju finansijska situacija bilo kog studenta, plaćanje školarine, provod, izlasci, putovanja i sve ostale manifestacije i organizacije kojima se bavi parlament. Naš parlament je, da kažemo, malo aktivnije krenuo ove godine sa radom, gde smo početkom decembra, prošle godine putovali na IT konferenciju u Banja Luci. Početkom sada, to je sredinom januara, smo organizovali taj humanitarni turnir, gde nas sada sredinom marta, to je tačnije od 20. do 22. marta, očekuje IT konferencija koju organizuje parlament Prirodno-matematičkog fakulteta, parlament Fakulteta tehničkih nauka iz Kosovske Mitrovice i parlament Fakulteta tehničkih nauka iz Čačka, gde će sve vodeće firme što se tiče gaminga i programiranje samih tih igrica imati priliku da prezentuju i naravno da zaposle naše studente. Studenti koji studiraju pretežno odseke informatika i matematike, jer u suštini uglavnom se za matematiku isto vezuje to programiranje. Imaće priliku da posete tu konferenciju, ali naravno i svi ostali, i što se tiče naše grade i što se tiče svih ostalih gradova u Srbiji, imaće priliku da posete tu konferenciju, da predaju svoj CV i naravno ukoliko budu pokazali dovoljno znanja i ukoliko se budu, da kažemo, na neki način dopali tim kompanijama, imaće priliku zaposlenja u tom sektoru programiranja gde su plate od 150.000 pa naviše. Naravno, zaposlenje će, pošto su studenti, biti na daljinu, eto da im ne bi smetali što se tiče učenja i završavanja samoškolovanja. Nakon toga nas očekuje krajem aprila, od 28. tačnije aprila do 3. maja primatijada. Nakon toga je, to jest malo pre toga će biti verovatno i dan studenata u Kosovskoj Mitrovici, što je standardna manifestacija koja se održava svake godine. I onda ćemo vidjeti krajem ove letnjeg semestra gde će još put da nas odnese. Da, evo, ti si sad meni rekao toliko informacija da ja ne znam šta prvo da te pitam, jer je sve nekako interesantno, ali verujem da je svima sada koji gledaju ovo večeras nekako zapalo to da, rekao si da studenti informatike i matematike, ukoliko pokažu svoje znanje na tom kongresu, ukoliko se povežu sa različitim poslodavcima, mogu da dobiju zaposlenje koje će biti na daljinu, pritom moći će da studiraju i da zarađuju platu koja je, kako si rekao, 150.000 pa naviše, jel da? To je i takako dobro, zar ne? To je, ja mislim, dok je neko student da zarađuje toliku platu, pritom već da napravi neko iskustvo, da kažemo, neki kontakt sa nekom firmom, to je i takako dobra stvar. Naravno, svakako, da li uđu u taj program zaposlenja ili ne, mislim da će sve te firme imati njihov CV kod sebe, gde će oni kasnije, ukoliko budu želili da i čak i kad završe studije, da se ponovo aktiviraju i da ponovo odu i podnesu tu molbu za prijem na posao ili odu na razgovor za posao, mislim da će im to i tekako značiti. Međutim, eto, to je dobrovoljno da li će neko otići na taj kongres ili neće, jel da? To je dobrovoljna volja, na primjer, studenta. Naravno, ta cela konferencija će se održavati na Zlataru u periodu od 20. do 22. marta. I cena će biti nekde oko 8.000, to je 3 dana, 2 noći, na bazi polupansiona, gde će studenti imati kasni doručak i ranu večeru. U sklopu toga imaće i jedno veče žurku, drugo veče svirku, što je naravno isto tako bitno nakon napornog dana da se oni uveče opuste. Naravno, treba da. I mislim da je to sasvim pristojna cena za takav smeštaj, gde u hotelu imamo zatvoreni bazen i gde će studenti stvarno moći nešto novo da nauče,
i da vide neki novi kraj, jer mislim da Zlatar kao Zlatar nije dovoljno posećen koliko je posećen, recimo, Zlatibor ili Kopaonik. Jasno. Međutim, eto, pored svih zanimacija koje studenti imaju, naravno njih očekuje jedan bitni deo, a to je da svakako uči da budu veoma vredni studenti, pa puno primera ima da je studenti koji se istaknu na vašem fakultetu dobiju zaposlenje na samom fakultetu, zar ne? Naravno, sve to zavisi, mislim, i od profesora na njihovom odseku, ali i od njih samih. Da. Ukoliko se oni pokažu da su aktivni u studiranju, da nije to samo ono pasivno, eto, izašao sam na ispit, položio sam ispit i to je to, nego i da su aktivni što se tiče predavanja, što se tiče vežbi. Mislim da svaki profesor bi volio da ima nekog takvog asistenta, a kasnije da bi svaki student volio da ima nekog takvog profesora. Znači, student samo treba da se trudi, neko će sigurno prepoznati njegov trud, rad i eto, ko zna šta, možda postanu kolege jednog dana, zar ne? Naravno. Eto, međutim, ajde, ako govorimo sada o svim tim aktivnostima, parlament univerziteta i tekako univerziteta, zapravo parlament Prirodno-matematičkog fakulteta, ali svakako univerziteta, je poznati po tome da ste veoma humani i da ste mnogo puta izlazili i na humanitarne razne aktivnosti, prikupljali sredstva za razne potrebe naših građana. Ti si meni pomenuo da ste do sada imali nekoliko humanitarnih akcija. Da li je teško organizovati neku humanitarnu akciju? Jer sama po sebi je nekako, da kažemo, veoma je nezgodno napraviti jednu humanitarnu akciju. Ne znaš da li će se ljudi odazvati, da li će ta akcija privući ljude, da li ćete sakupiti dovoljan novac, kako ćete, eto, iskomunicirati, kako ćete sve to pripremiti. Da li je teško organizovati jednu humanitarnu akciju ili je to prosto, eto, stvar, eto, dogovora? Naravno da je teško organizovati jednu humanitarnu akciju, ali mislim da je sa pravim ljudima, u saradnji sa pravim ljudima, sve to i tekako moguće. Naravno, uvek je ta zabrinutost da li ćemo prikupiti dovoljno novca, da li će to biti nekome dovoljno, ali mislim da čak i određena svota, makoliko ona mala bila, svakako nekome znači. I to nešto malo, mislim da nekome znači mnogo. Mislim, naše nešto malo. Da. Iako smo zabrinuti uvek da li će biti dovoljno odziva i svega ostalog, naravno na humanitarnom turniru koji sam malo pre spomenuo, koji se održao 22. januara, na tom turniru u PES-u i u Beer Pongu pojavio se dobar deo naših studenata, ali i dobar deo naših sugrađana, gde smo u saradnji sa Emen Igraonicom i sa Nemanjom Nedeljkovićem, kojeg ovog puta ovom prilikom pozdravljam, u njegovoj MN igraonici održali taj turnir i koji nam je omogućio to prikupljanje sredstava. Bravo. Verovatno će i u narednom periodu, sigurno ćete se odazvati nekom pozivu da učestvujete u nekoj humanitarnoj akciji ili da je organizujete. Verujem da sigurno hoćete i po tome ćete eto pokazati da su studenti velikodušni, da su eto spremni da pomognu bilo kome, a pritom eto, to su ljudi koji imaju obaveze svakodnevne i na fakultetu i posle fakulteta, treba sve te ispite spremiti, treba eto provesti vreme na možda neki drugačiji način, a eto studenti posvete vreme da pomognu nekom i da budu deo fakulteta, da kažemo 24 sata. Međutim, Prirodno-matematički fakultet je i popularan na društvenim mrežama i često na društvenim mrežama, barem ja sam eto uspao puno informacije da prikupim o vama tako što sam samo listao društvene mreže. Ajmo da pogledamo vašu stranicu na Instagramu, da vidimo šta vi tu prikazujete i da prokomentarišemo malo. Može, naravno. Ajmo da vidimo. Evo je, to je ova stranica, tako da svi ljudi moći će ovo da zaprati, naravno da prate vaše aktivnosti, da vam pišu, da se raspitaju u vezi ispita, u vezi upisa, sve informacije koje žele da dobiju, mislim da mogu eto pisanjem samo na ovoj stranici, zar ne? Na stranici, naravno u inboxu profila mogu naravno da nam se obrate svi studenti, ali mislim da će i na raznim slikama gde se vidi, da kažemo, to rukovodstvo, parlamenta moći da nas kontaktiraju, jer smo uglavnom svi da kažemo, označeni na tim objavama. Mislim da je najzanimljivije što se tiče svega ta prva objava koju smo skoro izbacili što se tiče primatijade. Ajmo pogledamo. Ali da je treći deo te objave najzanimljiviji, taj provod na prošlogodišnjoj primatijadi, gde studenti stvarno mogu da vide kako je to izgledalo i koliko je to nama bilo zanimljivo i interesantno. Da, imamo video upravo. Bravo.
Da, i tekako je lepo s obzirom da puno je mladih ljudi na jednom mestu i samim tim upoznate verovatno i kolege sa drugih fakulteta, drugih univerziteta, zar ne? Svi nekako razmenjujete iskustva, družite se i naravno to su trenuci koji se pamte čitav život, zar ne? Naravno, svakako srećemo, pogotovo na tim, da kažem, eto, sastancima što se tiče i premetijade i svih ostalih stvari koje organizuju prirodno-matematički fakulteti širom našeg, da kažemo, Balkana, širom naše zemlje. Ostvarili smo odličan kontakt sa kolegama iz Makedonije, sa našim kolegama iz Niša, iz Kragujevca, iz Beograda. I mislim da je, što se tiče tog studentskog organizovanja, najbolje kontaktirati te ostale kolege koje su uvek tu, naravno, spremni. Sada, kada je bila akcija ovog sakupljanja paketića, kolegi iz Novog Sada sa Prirodno-matematičkog fakulteta su isto bili u Kosovskoj Mitrovici, tako da smo i sa njima imali jednu lepu saradnju. I mislim da je stvarno ta saradnja sa ostalim univerzitetima i u Srbiji, ali i u ostalim zemljama jako bitna. I zbog same naše saradnje kao između fakulteta, ali i zbog saradnje studenata. Mislim da studenti stiču neka poznanstva koje će im nekada u životu jako trebati i mislim da kad god odu u neki grad imaju kome da se javi i koga da pozovu. Bravo. I onda na taj neki način, eto, širite vaše prijateljstvo, samim tim nikad se ne zna kad ćeš se kome javiti, kad ćeš se s kim družiti, u kom ćeš se gradu naći i reći, e čekaj pa ja imam ovde prijatelj, upoznao sam ga, ne znam, na nekom putovanju, na nekom kongresu, daj da ga pozovem, da popijemo kafu, da se vidimo i veri mi, postaću opet student. Postaću opet student i to kod vas na fakultetu. Šalim se. Ajde ovako sada, kada jedan potpredsednik parlamenta Prirodno-matematičkog fakulteta završi svoje dnevne obaveze, u smislu kada nemaš predavanja, kada nemaš ispite, kada nemaš kolokvijume, nemaš obavezu u parlamentu, šta Mihajlo radi? Pa ono što je još, eto da kažemo, čime se ja ceo život bavim, jeste karate. Treniram ga od svoje četvrte godine aktivno, u salu sam ušao prvi put sa 16 meseci. Prohodao sam praktično u sali. Treniram od svoje četvrte godine i evo do danas. Zapravo ta ljubav prema karateu nije prestala. Napredovao sam naravno u svim tim godinama i u zvanju i u znanju što se tiče karatea. Tako da sada, posle 19 godina, nosim zvanje majstora karatea treći dan. Licencirao sam se za karate sudiju. Naravno, na našem fakultetu, kako se zove, na DIF-u u Leposaviću sam završio trenersku školu i sve ono što prati taj rad i takmičenje i putovanje i sve ostalo, mislim da sam upotpunio jedan lep životni ciklus. Naravno, to će naravno biti još potpunije i zabavnije i nekako i lepše kad sledeće godine, pošto je prošle godine bilo 50 godina karate u Kosovskoj Mitrovici, u toku ove godine bi trebalo da izađe jedan deo knjige Karate u Kosovskoj Mitrovici koju pišem zajedno sa svojim ocem Milanom Radičevićem, gde smo opisali taj dugogodišnji period u kome je Mitrovica cvetala i kroz sport, ali i kroz sam karate. Nekada je u Mitrovici bilo preko 1000-1500 vežbača da kažemo karatista, ali i na samom Kosovu i Metohiji je bilo stvarno mnogo ljudi koji su se bavili karateom kao veštinom, kasnije takmičili za tu takozvanu reprezentaciju i Jugoslavije i reprezentaciju autonomne pokrajine Kosovo i Metohiju. Pogotovo najmasovnije je bilo, da kažemo, tih takmičara koji su poreklom iz Srbije, ali bilo je i takmičara koji su poreklom iz Albanije. Svi ti takmičari su negde danas uglavnom po belom svetu i svuda ih je taj neki karate put odveo na neka dalja mesta. Što se tiče toga, otvorio sam, da, što se tiče karatea, samo karatea, skoro sam otvorio novi klub gde će naši omladinci, gde će naša, da kažemo, gde će naši sugrađani i mlađi i stariji naravno imati priliku da dođu i da treniraju zajedno sa nama pod nazivom Sportsko udruženje karate sporta Sokon. Tako da mislim da je to jedan lep neki životni ciklus što se tiče mog bavljenja sportom.
I te kako lepo provodiš slobodno vreme, nisam očekivao ovakav odgovor kada sam te pitao šta radiš u slobodno vreme. Očekivao sam da ćeš reći pijem kafu sa drugarima, šetam, izlazim, putujem ili šta god, ali ti si tako lepo priču započeo da ja sada moram da te pitam malo i vezano za karate. Eto, sam si rekao da ceo život si u karateu. Čak si eto i majstor karata treći dan, zar ne? Pored svega toga, eto, imaš i svoj novoosnovani klub koji će okupljati članove i naravno ljubitelje karatea. Neko ko će možda eto uhodati sa 16 mjeseci kao i ti u salu i eto krenuti sa karateom. Kakvim sa 16 mjeseci, ja ne znam, ali opet nebitno je bitno da, eto, da se neko bavi sportom. Međutim, karate kao karate, kakav je sport? Odakle nam on dolazi? Otkud on kod nas u našoj zemlji? Karate, da kažemo, ajde ovako da se vratimo na neke same te korene, je zapravo neku vrstu karate je u Kini prvi doveo indijski monah Bodhidharma. Kasnije kada su Kina i Okinawa, to jest to ostrvo u Japanu, ostvarile te trgovinske odnose, prenela se ta neka kineska borilačka veština koja je sličila karatu, iako se na Okinawi u to doba vežbao neki oblik karate veštine. Spajanjem te dve veštine, tog Shaolinskog kempa i te veštine, bukvalno se tako zvala, te veština na Okinawi, nastoje taj okinavljanski karate i odatle se kasnije preneo u sami Japan, odnosno u Tokio, i nakon toga se preneo na našu državu, odnosno na Jugoslaviju, bivšu Jugoslaviju, naravno kasnije na Saveznu Republiku Srbiju, odnosno sada Republiku Srbiju, i takvim razvojnim putem stigao na Kosovo i Metohiju. Znači, samim tim put je bio sigurno dug, ali svakako od kada se karate igra i od kada se ljudi bave karateom u našoj zemlji, puno je šampiona, puno je evropskih prvaka, puno je balkanskih prvaka, puno je, da kažemo, ajde, da idemo i tako, pa da kažemo i državnih prvaka sa raznim rekordima, sa raznim titulama, tako da sve u svemu možemo reći da smo kao nacija veoma sposobni za karate i veoma uspešnu karate. Naravno, posljednja ova medalja koja je donešena, da kažemo, od tog većeg značaja jeste naša Jovana koja je donela medalju sa olimpijskih igara. Pre toga imamo stvarne šampione sveta, šampione Evrope, pa i balkanske šampione, da kažemo, od starijih članova pa na dole, gde se tu u samom vrhu spominju, to jest pominju Vladimir Ilija Jorga kao osnivači karatea u Jugoslaviji, kasnije u Srbiji, ali i naravno naši, da kažemo, lokalni šampioni gde se pominje Rifat Mojanović koji je trenirao u lokalnom karate klubu Trepča koji je nekada vodio pokojni Oliver Ivanović i koji je ostvario stvarno velike rezultate. Bravo. Svaka čast, ali eto, sport kao sport je itekako plemenit, itekako dobar, ali pored svega toga zahteva da se i mozak uključi maksimalno, zar ne? Naravno, karate kao veština zahteva potpunu posvećenost. Potpunu posvećenost što se tiče treninga, ali mislim da je nekako lakše i kada neko, recimo, trenira više godina, desetak i više godina, mislim da počinje da živi karate. Kao obično karate, kao karate, on sa sobom vuče obično i neko bavljanje nekom umetnošću. Obično svi karatisti budu ili slikari, ili sviraju neki instrument, ili se bave recitovanjem, ili pišu knjige. Tako da, pored toga, on povlači, da kažemo, tu umetničku stranu, ali na samom treningu mislim da je potrebna potpuna posvećenost kako bi se savladale i kate, i borbe, i rukovanje raznim oružijem, i hvatovi, poluge, padovi, bacanja i sve ostalo. Znači, ima mnogo trudi, mnogo rada da bi se postao jedan uspešan karatista, zar ne? Naravno, dugogodišnji trud i rad. Da, verujem da je tako. Međutim, sigurno voliš društvene mreže, sigurno ih i koristiš, verovatno pratiš razne karatiste na tim društvenim mrežama, sigurno pratiš i druge razne sadržaje koje su na društvenim mrežama, pa neko kaže da su danas najpopularnija mreža, ne znam, Instagram, neki kažu ne, to je TikTok, neko kaže ne, to je Facebook.
i ostale, ne znam, društvene mreže. Međutim, mi u ovoj emisiji koristimo Instagram pre svega i na Instagramu postoji jedna stranica koja se zove Enciklopedija i stalno objavljuju neke zanimljivosti. Ne znam da li će večeras biti neka zanimljivost za karate, verovatno ako postoji neka zanimljivost, sigurno ćeš je znati, ali eto, za sve naše gledaoce, ako postoji neka, verovatno je to reže možda i pronašla večeras, ali ako nije, eto, mi ćemo pogledati neku zanimljivost i možda naučiti nešto drugo iz neke druge oblasti. Naravno. Ajmo da vidimo kakva je to stranica. Evo, to je ova stranica, sada ćeš i vidjeti malo, evo ga. To je ova stranica, sada ćemo vidjeti kakve zanimljivosti ima, pa da vidimo šta možemo naučiti večeras. Kaže, 2% je verovatnoća da će se komad hleba namazat džemom ili nečim drugim pasti na pod na namazanu stranu. Eto. Ovo ti se verovatno nekad desilo. Mislim da se svima desilo i mislim da je 2%, mislim verovatno su ljudi radili studije i sve ostalo. Da, ali nekako istraživali, ali mislim da je to mnogo veće. Meni 100% se dešavalo, tako da ne znam kako je tebi. Ajmo da vidimo dalje šta kažeš. Zato je kriva visina stola, odnosno rotacija parčeta hleba. Pa najverovatnije da je tako. Meni ali, je generalno ispadalo iz ruke. Da, ali kriv je čovjek koji ga drži. Naravno. Da. Eto, 2%, ja verujem da je malo više, ali neko je radi istraživanje, sigurno ima neku informaciju više. Ajmo da pogledamo sljedeću objavu. Evo ga, kaže, kada je 1903. godine napravljen prvi prototip motorcikla Harley Davidson, on nije imao običan karburator. Naime, upotrebljena je konzerva od Paradise sosa umjesto klasičnog karburatora, ali je ubrzo zamijenjena. Motore voliš? Pa nisam neki ljubitelj dvotočkaša. Mislim, jedino što volim od tih dvotočkaša jeste bicikl. Aha, karburator nema. Tako karburator da. Nema, ima samo čoveka koji ga vozi, tako da mislim da je to mnogo lakše. Da, mnogo lakše i eto, barem ne moraš nema da se... brige. Da, nemaš brige, da li si sipao dobro gorivo, da li karburator radi, da li ne radi, ma ko će brinuti o tome. Ajmo da vidimo, evo malo za životinje, ovo će biti verovatno i posljednja objava. Kaže, u Atlanti, gradu u saveznoj državi Georgiji, protivzakonito je zavezati žirafu za električni stub ili uličnu svetiljku. Kome ovo uopšte pada i na pamet? Baš mi je to palo na pamet. Kad sam pre neki dan pročitao ovu objavu, prvo, gdje ćeš naći sobstvenu žirafu, a drugo, zašto bi je vezao za ulični stup. Ajde da nađem žirafu, zašto bi je vezao. Zašto bi je vezao. Da, eto, ali eto, to je zakonom tamo zabrljeno, nemoj to da radiš ako slučajno gdje smo tamo, tako da, inače, ideš u zatvor. Tako da, eto, to je ova stranica, verovatno je poznaješ, verovatno si je vidio čim se to čitao neke zanimljivosti. Tako da, na ovaj način, mi smo, Mihajlo, i došli do kraja večerašnje emisije. Meni je mnogo drago da smo pričali i o fakultetu, da smo pričali eto, i o karatu, iako nismo planirali da pričamo o karatu, opet eto, dotakli smo se i te teme, tako da verujem da ćeš pre svega i na fakultetu biti veoma uspešan, da će parlament funkcionisati i raditi još bolje nego što sada radi, a i sada je na sasvim dobrom nivou, ali pored svega toga verujem da ćeš imati puno uspeha i u karateu, da će eto, tvoj klub imati puno medalja, puno do osvajanja raznih prvenstva, raznih takmičenja, raznih kupova, šta već sve tu ima, ali kako god da budete tamo najbolji i verujem da ćemo se tu uskoro vidjeti i da ćemo pričati samo o karatu, zato što je to i kako plemenita veština, ali pored svega toga i sport. Naravno, i ja se nadam. Tako da hvala ti puno i vidimo se uskoro. Hvala vama. Eto, poštovani gledoci, ovo je bio Mihajlo. Mi sad idemo na jednu kratku pauzu, ali se brzo vraćamo i nastavljamo dalje sa emisijom, zato budite uz nas. Poštovani gledalci, evo stigli smo i do drugog dela emisije. Sada je možda pravi trenutak da nešto saznamo i naučimo nešto zanimljivo o jednoj američkoj saveznoj državi. Zapravo večera ćemo pričati o Oklahomi. Oklahoma je savezna država, savezna američka država i po mnogo čemu je zanimljiva. Zbog raznih stvari je veoma uspešna, iako nema veliki broj stanovnika, s obzirom da ostale američke savezne države imaju mnogo veću populaciju, zapravo Oklahoma je po svemu sudeći dosta i posebna. Pa samim tim kažu da je Oklahoma savezna američka država koja je smeštena u južnom delu velikih ravnica Sjedinjenih američkih država. Često se naziva i izvorna Amerika, a smeštena je u regionu poznatom kao srce Amerike. Inače, glavni grad Oklahoma je Oklahoma City koji broji nešto više od pola miliona stanovnika, a to je ujedno i najveći grad države. Ako sada već govorimo i o populaciji,
populaciji. Možemo reći da je populacija Oklahoma nešto veća od 3,5 miliona stanovnika. To je prema popisu iz 2010. godine. A inače, Oklahoma je svakako poznata kao industrijska i poljoprivredna razvijena zemlja. Inače, ako govorimo o poljoprivredi, možemo reći da se tu ističu pamuk, kikiriki, pšenica, ječam, kukuruz, jabuke, kruške i tako dalje. Dok, ako govorimo malo o industriji, tu je mašinogradnja i elektrotehnika po kojoj je Oklahoma veoma uspešna i u okviru čitavog svijeta, a ne samo Sjedinjenih Američkih Država. Međutim, ova savezna država je poznata i po rudama, pa tako zemni gas, nafta, olovo, cink i ostale rude su veoma rasprostranjene, tako da rudnika je tamo u izobilju i samim tim po tome su, da kažemo, veoma razvijeni i njihova ekonomija se zapravo na tome i zasniva. Međutim, postoji određene zanimljivosti, a to je da 30. godina prošlog veka više od milion stanovnika Oklahoma preselilo su u Kaliforniju, a rezultat tome je bio zato što je u Oklahoma vladala velika prašina i velika depresija, kako su tadašnji stanovnici navodili, pa samim tim kažu da Oklahoma nije bila perspektivna država i generalno ljudi su se tada odseljavali. Međutim, sada je ta situacija mnogo, mnogo drugačija, pa eto, samim tim imamo veći broj priliva stanovnika u ovoj saveznoj američkoj državi. Tako da, eto, poštovani gledoci, ovo je bilo Oklahoma. Mogli ste malo i da pogledate na vašim malim ekranima kako sve to izgleda iz vazduha. A mi smo stigli do kraja večerašnje emisije. Svakako ćemo se vidjeti već u narednoj emisiji, tako da lako noć i prijatno.